Danas saznajemo ko bolje crta, kamerman ili ja. Već smo se jednom takmičili, ali danas ću te uništiti. Nećeš. Ko prvi crta kamerman braka Z? Šta je ovo, kamermane, aj sam pokazi. To je pola papira. Onda sam te pojeo, ja prvi crtam. Prva tema je pčela, imam 3 minuta i moram jako brzo. Ajde, ajde. Kamermane, kako nacrtam pčelu? Ne znam, nešto me zanima, koja je razlika između pčele i ose? To je dobro pitanje za vas ljudi, znači koja je razlika, ne znam ja. Prvo ćemo krenuti sa žutom bojom, jer pčela je žuta. Kamermane, čuti, ometaš me. Reci mi, je li ovo dobar oblik pčele, ovako? A šta joj je to tačno? Pa ona. Stomak. Ma te, to ti je ona. Aha, dobro. Imamo 3 minuta da nacrtamo crtež, jedno crtam ja, jedno crta kamerman, a ocenjuju ostali ljudi koji se takmiče, tako da neće biti varanje, nećemo mi da ocenjujemo, nego će bukvalno drugi ljudi da odluče ko je bolji. Znači gle, ovo je sad kamermane onako one linice od pčele. Da, malo ti je debela ta pčela, a? Što, pa debela je jela med, brate, šta misliš, što je debela? Jela med. Moja pčela da će ovdje imati jedno o... Trenutno izgleda kao ona zebra na pešačkom. Zapravo, stvarno jeste. Kamermane, prestani da me sprdaš. I crveno će imati usta kao neka influencerka koja je namazala onako karmin. Evo je. A gdje je bodlja i gdje su i krila? Čekaj, znam. Prvo ćemo sad bodlju da i nacrtamo. Sećaš se kad je tebe ujela pčela? Ma sećam, a ne znam da li je pčela ili osa. To je ono što je problem. Ja nju kad vidim, ja ne znam šta je. Ne znam ja razliku. A moram je pitan za ličnu kartu. Znaš da sam čuo da je razlika u ovim linicama kao? Ja sam čuo da jedna je žuta sa crnim, a druga crna sa žutim. Ali koja je poenta? Aj sad, za sad ti oceni iskreno od 1 do 10 moju. Pa ne znam, 6. Jel ovako izgledaju, pa jel ovako izgledaju krila? Ja ne znam kako izgledaju krila od pčelice. Pa ne znam, ali ta su ti se malo slepila sa pozadinom, znaš. Da, jest. Jest, malo su onako, nemaju shadowa. A ne znam jel ovako izgledaju krila od pčele, brad. Pa ne znam, ja nju kad vidim ja samo ako poklopim. Slučajno, da, razumeš. Kamerane, gledaj, dodat ću ovako linijice na krilima, čisto da znaju ljudi ostali da su to krila, razumeš? Aaaa, napišite njima ovdje ovako strelica, to su krila. E, a neki cvetić med, jaaa, ništa nema, jadrankica, jadna. Ajde, natratit ću i brzo cvet, brzo cvet. Neki cvetić tu i ona sad kao išla je kad njene. Imam 22 sekunde. Ajde, neki cvetić, samo mali. 22 sekunde, kamerane, je li ovo dobar cvetić? Da, fali mu žutu unutra, ono, po šta je ona došla. Imam 13 sekundi. Ajde, žuta tačnica unutra. Čekaj, ovako, 4 sekunde. Ovo što je zeleno, to je crveno, ali ajde. Alo, dobro je! Dobro je, ajde. A, pristaj, iskreno, ljudi, gotovo, da vidimo sad, pazite sad, sad svi ostali ocenjujemo. Prvo ocenjujemo, šta je ovo? Ajoj. Ovo je lik je nacrtao pčelu, ovo izgleda kao... Lokomotivu. Ma ne, ovo su roleri. Možda si ti promašio temu? Nisam vidio, piše gore, bi, to znači pčela. Aha, dobro. Razumeš? E, ovo je lepa pčela. To je ta lepa, to je bolje tvoja, ne znam, ajde. Nije bolje moje. Ljudi, vi svi gledajte do kraja i ocenite ko je bolji. Baš se sve fino. Idemo dalje. Evo je moje! Ljudi, sada svi izuništavajte like ako mi ste dali 5 zvezdica da ste sada sa mnom ovde. Kamerane, što misliš, hoće ostaviti? Ostavit će, da. Pčela i Jadranka. Znači, 5 zvezdica svi dajemo pčeli. Ooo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 
Brate, 5 zvezdica, priznaj. Šta je ovo? Šta? Ja, to je apstraktna pčela. Da i tamo 2 zvezdice. 2 za trud, daj. Ima guzicu ovde neko, ne znam šta je. Ne znam šta je to. Ovdje on ima rep, pa znam. I pobednici su, da vidimo, da vidimo, da vidimo! Super, nisam ni na jednom listu. Bukvalno. Nisam ni u prva tri. Bukvalno. Super. Ja sam bio četvrti. Jadranka. E, sad ću vidjeti koliko ćeš ti imat. E, sad ja kad budem prvi, gledaj sad ovo. Ja sam imao 5 zvezdica. Da vidimo koliko će kamerman imati u sljedećoj rundi. Pobednik je onaj ko ukupno ima više. Juče je izašla nova letnja kolekcija. Sada i kamerman i ja nosimo. Također, imamo i šorceve obojica. Šorc i majica menjaju boju na suncu. Ovako izgleda kad izađete na sunce, iza se pojavi more i bude sve ovako plavo. Kao što vidite, sada ga nema, ali na suncu izgleda ovako. To se isto dešava i na šorcu i sada je treba da dostupite na Rockfam shopu. Šta da urade sad svi? Da kliknu subscribe. Ne, nego da trknu na shop, ali možete da kliknete subscribe. A, može, može. Kako je smešan kamerman. Svi sada u komentarima ocenite kolekciju od 1 do... Milion. Ne, od 1 do 10, kamermane, ništa ne znaš. Ali oni stalno ocenjuju sa milion. To je previše, od 1 do 10 da vidimo šta kažete. Kamermane, tema ti je san. San. Znači, treba da nacrtaš san. Šta ti sanjaš kad odeš da spavaš? Hajde, crtaj, imaš 3 sekunde. Malecica mace. Da, ne, a da nacrtamo ovako neko polje. Čekaj, a gdje mi je ono za crtanje? Ajde, brzo klikni ovo, jedan. A, tu. Dalje, dalje, brzo, ovdje biraš braš veličinu i to. Ovdje ćemo ovako neko, ovako plavo. Dobro, povećaj onda do kraja. Kamerman, ne pazi ovako, imaš 2 minuta i 30 sekundi, ne možeš, tako to ti je presporo, jesi normalan. A ne može, ni ovo mi je ta boja, uopšte. Ajde, požuri kamermane, imaš još dva, a ti si lud, gledaj. Ma gledaj ti kako će to sad lepo da izgleda. Ovo je san, ljudi, da li vam ovo liči na san? Šta biste vi uopšte nacrtali da iskoče san? To mene zanima. Pa ne znam, jako je teška tema, razumeš? Jeste, iskreno priznajem. A nacrtat ćemo ovako neke oblačke, razumeš?
I ovako kao... Nacrti ovdje gdje imaš belo, imaš tu gore belu linijicu. Gdje imam belu liniju? Pa ovdje gore sve ti je belo, nisi prešao. Pa dobro, tu ću nacrtati posle, ovako neke oblačke. To izgledaju kao govance ili tipa jaja. To izgledaju kao jaja. Kakva jaja. E, zapravo to su ti lepi oblačići. Lepo je, lepo je, lepi su oblačići, ali nacrtat ćemo i mjesec. Slušaj, Karmane, previše vremena ti je prešlo, imaš minut i 40, znači bukvalno minut. Imam ja vremena koliko hoćeš. Pa kako za minut da nacrtaš ceo san? Jao, čekaj. Šta je to, druže, banana? Šta je to, banana? A, pa pokušavam da sad vratim, mandu ima. Lik je bananu nacrtao. Pa ja pokušavam nacrtam mjesec. Ajde, požuri, imaš minut i po. Šta je to? To je mjesec. Što izgleda kao banana, te bra? Dobro je, pa zato što je san. Hoćemo crnuticama. Pa ti si lud, imaš minut. Čekaj, stani, to je telo, cica mace. Izgleda kao glista. Što ima ovako noge kao... Čekaj, kao stani. Jo, repići. Imaš bukvalno 58 sekundi. Ma ja stižem sve, čekaj sad, znači šta mu cica macu. Dobro. I oko. Evo ga sad koliko je oko, evo izgleda kao zombi. Pa nije u redu to. Ja ću se ugužiti, ljudi, ovo je najsveštija stvar na svetu. Da, mala cica maca. Dobro. I brčići. Brčići, ajde. A baš onako tanki. Imaš bukvalno 29 sekundi. Avo, šta je to? To su mali brkovi od male cica mace. I ona je crna i ona sanja. Evo, i to je to. Što je nacrtati neki kao bubble ovdje, kao da ona to sanja. Imaš 17 sekundi. Kako se crta bubble? Ne znam, imaš 17 sekundi, alo. 17 sekundi. Šta je to? Au, brat. Le bubble, evo ga. 6 sekundi. Evo ga. Što ovo liči? Cica maca. Ljudi, ako ćemo realno... A top je! Zapravo, ja neću da vam kažem, vi ćete oceniti ko je bolji. Cica maca spava. Ajde sad da vidimo ostale, da vidimo kako ćemo da glasamo. Evo, gledamo ostale. Jao, Bože, našta li... A realno dve zvezdice. Joj, on nije ni za jednu. A što, ja ću dati dve zvezdice. Iskreno dve zvezdice, potrudila se, devojka lepo crta. Šta je ovo? Jedna zvezdica. A vidiš kako ne znaju? Pa ne, on je samo napisao nešto. Sad ćeš da ću ja biti prvi. Ajde, vidimo. Šta ovi crtaju? Ovo je navija za zvezdu, vidiš. Niko nije temu nacrtao, zašto je teška? Ovo je lepo. Evo, ovo je sanja. E, ali... Tri zvezdice. Kao hipnotisano. Aj, daj. Hoćemo tri ili četiri? Ma, dosta je tri. A što, kamerman? Ma, užasno je, brne, nula truda. Sad kriš moje sa cicamacom na šta? Evo ga moje. Cica maca. A što najče zapravo je dobro. Svarno izgleda najbolje. Evo, od svih. Što najče stvarno jeste dobro. I evo, svi glasaju sa pet zvezdice. Evo, ja ih vidim sad, ma da, sad ćeš već. A ovo? Ma jedna zvezdica. Šta je ovo? Patrik i Sunđer Bob. Znaš da su ovo? Jao, Patrik i Sunđer Bob kad su bili u snu. Kao da su iz psihodeličkog sna, ono, nemam. Što, dobri su. E, ovo je dobar san. Aj, daj mu dve zvezdice za trud, dajte. Za trud, realno. Ali ima sunce, kao ko još spava po dan. A da, ja spavam po dan. E, da vidimo ko su pobednici. I pobednik je... Samo da je kamerman. Nema me nigde. Nema te nigde, da vidimo kako si imao. Pa ne mogu da verujem. Čekaj, vidimo kako si imao ti zvezdica, ona imala 17, a ti si imao 9. Imaš više od mene, ja imam 5, ti imaš 9 zvezdica. Jel vidiš? Sada me vodiš, a taj nije fair. Aha, piši tamo 5-9. Aaaa, 5-9 je trenutno. Bolji sam, bolji sam. Ok, kamerman, ja sam sledeći. Rođen. Jao, rođen. Obavezno mora da bude neka torta, iskreno, da se onim onako, razumeš... Ne znam gdje da počnem, kamerman, ne previše želim stvari. Pačke ovako? Da, ka dole. Okej, okay. Kao gore prestati. Vidi se da nikad nije bio na rođenu. Ti kao da nikada nisi slavio rođenu. Nikad nisam slavio. Ja ću sve vreme potrošiti na trougliće i imam još minuti 40. Pa ti sve vreme potroši. A pali ti torta, najbitnije. Ja kad dođem, ako nema torta na rođendanu, misli ranije kad ja dođem... Jel ti odeš sa rođendana? Ja odem odmah ako nema torta. A torta mora bude onako na 3 sprata, razumiješ? Dođe da sad ti torta na 3 sprata. Obavezno, na 3 sprata i gore da ima onako kao one... Znači, ovo ti je sad u minuti vam. Biće torta od čokolade neka ovako. Kako je čokolada plava? Pa da, od plave čokolade. To je neki fondant onako. A ne volim te kad imaju onako kad stavio onako debeli onaj i gumeno onako bude. Ne volim to. Pričaš. A više volim čokolade, neku kinder tortu. A e, pa ovo ti je, pa ovo ti je moja torta. Plavo žuta. A mora da požurim. Uf, mora da požurim. Gdje su svećice? Evo sad ti ih crtam! Ajde, treći rođendan je u pitanju, Karman. Nije mala stvar. Koliko ima minuta? Jednom se slavi treći rođendan, 47 sekundi. 46 sekundi. Ajde, 45. Uf, jako žurim ljudi, znači sad žurim više nego ikad. Jao, crne, ajoj bože. Ne! Crne svećice. Ne, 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 pa da, što ti nije... Pa ko još stavlja crne, pa to je više za sahranu nego za rođendan. Karman, ne smaraj. Treba da budu onako
bele sa onako prugicama, razumeš? Imaš 27 sekundi, nastaću one konfete i to je to. Konfete ja, svuda. Ja znaš? Katastrofa. A što katastrofa? A ne znam, ali bar ću ja biti bolji, ajde. Nećeš biti, gle moje konfetice, gle ovo kako dobro izgleda. Pa ne znam, ne znam, malo ti je onako slab rad. Što? Ja bi se više fokusirao na tortu na tvojom mestu nego na ove trougliće. Misliš? Pa ne znam sve više ajde, od ove na to. Ajde, 3, 2, 1. Nula, ajde. Gotovo. Ljudi, ajde iskreno. Realno dobra mi je tortica. Realno priznajte. Solidna trojka. Priznajte. Da vidimo, prvi crtež, šta je ovo, predež to je na tanjiru. Torta sa vanzemaljcem. Hoćemo jednu zvezdicu da mu damo. Znači, realno, moje bolje. Da vidimo dalje, da vidimo dalje. E, ovo je dobro. Slično kao moje. E, ta ima isto ove gore. Dve zvezdice. Za sad je moje bolje. Da. Od svega, jel da? Jeste, malo je bolje, da. Složio bi se. Okej. Okay. Da vidimo šta je sledeći. Ovo je kamerman, sledeći moj! E! Moj! Jako sam uzbuđen. A moraš da priznaš da je jako pa dobar. Pa nije, okej, okay, ajde, dobar je. Sad ćemo da uništimo kamerman, imat ćemo više zvezdica od njega. Ajde, glasajte. Sad bude poslednji. Biću jako besan, samo da znaš. Ajoj, ta stvarno nikad nije slavila rođendan. Ta nije ni bila na rođendan, samo ga nije slavila. Ona je baš iz sirotinje. Šta je ovo? Ne znam. Šta je ovo, kamerman? Još tako crno-belo, jadna tu. I pobednici su, molim te, ja moram ja da pobedim, moram ja da pobedim. Prvi sam! Prvi! Prvi sam! Ja ne verujem. 16! Piši tamo plus 16. Jao, bože. Ubedljivo vodim kamermana, ubedljivo te vodim, jel znaš? Ubedljivo. Kako i kamermana tema ti je veil! Znaš šta je to? Kit! Bojma nemam. Nacrtaj kita. Ja. Da vidimo, kako ćeš nacrtati kita, kamermana? Pa sad nemam sve, pojma. Sad stavi sve svetlo plavo iza i onda bude tamno plavi. Kako da stavim da bude sve svetlo pa plavo? Pa tu, ali prvo izaberi boju, jer sad će ti biti glupa boja. A koja, kako da izaberem boju? Pa tu izaberi prvo boju. Evo ga, to je to. E, vidi, sad, već pola rada je napravljeno. I sad nacrtaj kita, ajde pomere kamermana. Znači, uzmi neku crnu boju, da nacrtaš oblik, pa da nacrtaš oblik, pa ga onda oboje, razumeš? Aha. Evo, ako krenut ćemo sad prvo od repa, ajde. Jer okay. Realno svakoj ribi je najbitniji rep. Dobro, malo ti je velik rep, da priznam, nema mesta. Mora da lepo pokriva. Ajde dalje, sad ga tu moraš suziti što više i onda ga proširiti gore. Opa, dobro, okej, okay, dalje. I sad odavde ćemo mu nacrtati jednu ovu rukicu. Šta je to, pa valjda peraje, kakva peraje. Rukica? Ajde, požuri, imaš minuti 40, kamermane. Malo mi sad nestaje u... Ajde, požuri, bre, šta radiš? Zove. E, to. Dobro. I onda ćemo da mu nacrtamo ovako glavu. Šta je to? I odavde ćemo da mu suzimo ovo i da mu nacrtamo ovako. Što znači, izgleda dobro. I on je srećan. Osjeći ga, nešto mu radi, daj mu neku... Sad ćemo da mu dodamo ovde jednu malu ribicu koju će onda pojede. Evo ovako. Ne, malo ćeš pa ništa. Tu malo ovako da mu... A, senčenje kao tako, se, a? Opa, uff, ne valje. Ajde, požuri, imaš 56 sekundi. Sad će mi to brzo, gledaj. Evo ga. Sad i ovde, ovako sad on izgleda tako lepo. Daj mu i ovde ovako malo još jedno. Evo, ne, odavde, pa ne može senka svuda, razumeš? Dobro, okej. Tako, to je kit ubica, razumeš? Daj mu sad linice neke od mora. I sad ćemo da mu stavimo ovako neko more. Kamerman, ne znaš da možda pobediš, jer znaš da možda budeš prvi ovde. Postoji šansa da dobiješ najviše zvezdica. Daj, jel moguće, ja malo pre pobedio, sad će on izgleda pobediti. Kako je dobro, alo. Zapravo dobro, sviđa mi se. Imaš 15 sekundi. E, jel to je to. I sad ćemo, ne znam, da dođe još jednu linicu. Možemo, da. Nemoj više ništa dodavati, 15 sekundi, submit, klikni to. Tala se, ima sve. To je to. Realno, predali smo ga i pre vremena. Da vidimo ko će. Idemo da ocenjujemo. A taj se smeje sreće. Jedna zvezdica. A nemoj, dobar je, bar dve. Dve zvezdice, okej. Dve zvezdice dobio, idemo dalje. Idemo dalje. Joj. Da bi nula bi mu dao. Evo ga moj, realno najjači. Realno, pogledaj ga. Sad ćemo svi dati 5 zvezdica, nije fair, brate. A što? Pa zato što si jako dobro nacrtao. Pa dobro je, lijep je, da. Još ova svetla ovde kako sijaju, vidiš kako... Ima sve, sve ima, da. Šta je ovo? Ajoj, ko potonula podmornica. Ko potonula... Ko hvata ovde Wi-Fi. Ko potonula govno, jel da? Pa jeste, malo hvata Wi-Fi. Ćemo ništa da mu ne ocenimo, nula. Ma daj mu jedan. Ma neću ništa da mu dam, ne zaslužuje ništa. Okej! Okay. Ova je dobar. Okej, okay. 4, priznaj. Joj, će me... Možda 5? Nemoj 5. Što? Nemoj 5, ovo će me sahraniti. Ovo je pobednik, 100%. Joj. Jako je smešan i dobar, jel da? Pobednici, da vidimo pobednici! Možda pobediš, kamermane! Nisi pobedio, dobio si 13 zvezdica. 13. Food, hrana. Znaš šta ću nacrpti? Burger. Rock sok.
A ne, ne bi oni to razumeli, razumeš? Jeste, upravo si ovdje, nije niko iz Rock Fama. Nije. Pa šta nije. Da im nacrtam, šta pa je najbolje? Pa nacrtaj ti njima burger, a ja ću da pijem Rock Sok. Može. I to ovaj novi. Također, izašao ljudi novi Rock Sok od jabuki i krvira. Crtaj tamo, ja ću da pričam. Ajde, pokaži im sve. Dok kameraman ovdje pije, ja ću da crtam, a ti im objasnim. Dva nova Rock Soka, da, jedan da. Je jabuka i kiwi. Tako je. Ima baš oko lep ukus kiwija. Tako je. A drugi je grožđe borovnica, iskreno, ovo je meni omiljeni. Znači, pa ovo ne možeš tamo gurati ovdje, stavi. Aha, dobro. Ovo je meni najomiljeniji. I sad već možete da ih kupite u svim disobi. Znam kamermane, svi znaju da su. Svim. Ali svi znaju da su sada u svim disobjektiva. Mm. Ne ogledajte kako ja lepo crtam burgere. Ovo će biti najlepši burger. A sad će to svi da nacrte, svi će crtati burgere. Tako. Znaš da nije fair. I tokom sljedeće nedelje bit će u još 500 radnji. U još 500 radnji da, širom da. Srbije. A svi pitaju kad izlazi u Hrvatsku. Ajde, reci. Izlazi, pa verovatno početkom sljedećeg mjeseca. Stvarno? Najozbiljnije. A ovo je moj omiljeni grožđi borovnice i onda kad dođete ovako na kasu recite ovo je kamermanov omiljeni. Ajde crtaj taj burger. A one kasirke ne znaju šta je Rock Sok. Ne, vi njima recite ovo je kamermanov omiljeni sok. Jako sam puno vremena izgubio. Daj tu salaticu, sir, obavezno. Ako burger nema sir, to možeš da je baciš odmah. Što? Pa to ne može da se jede. Čekaj, zar nisi danas za ručak jeo burger? Jesam, ja se hranim kao dete od 5 godina. Burger, pizza, burger, pizza, burek. Ljudi, vi sad mislite da je to šala, ja vam se kunem da je to istina. Ti kažem, da. Kamerman samo to jede. Burger, pizza i sve zalijem Rock Sokom, razumeš? Kako ne čuti, nasmejavaš me previše. Ovo će biti dupli cheeseburger. U, šta je ovo? Šta je to? To je nešto pokvareno, buđevo. Ne, ozbiljno sad šta je to. To je... Još jedno ovo. Neki veganski burger, to je... Da, donji deo zemljičke ljudi i jau, ajde požuri 39 sekundi. Ne sviđa mi se moj burger, brate. Dobro, ne. nije loš. A kako nije loš? Nije kao one što sam ja jeo, ali može se potrebiti. Znaš, meni ovo ne sviđa uopšte. Nacrtaj mu duple priloge. Nacrtaj ću sir koji se cedi dole. Aha. Ovako. Wow. Gle. Koji se cedi. Suri. Sir koji je iscureo sa svih strana. Viš kako sočno burger, izgleda. Burger pizza. Zamisli to tek. To ne postoji kamermane. Napravimo ga. Eto ga. Je dobro izgleda, a? Ma da, to je to. To je to, gotovo. Huh, da vidimo, prva slika je... Šta je ovo? To ovo je... Ovo kao neka činija, da? To je nešto vegansko. Ja iskreno neću da ocenim. Evo, najiskrenije mislim da ovo ne zaslužuje. Ne zaslužuje, to je neka kao salata, razumiješ? Dobro, kamermane, ajde sad da se fokusiramo. Mora moj da bude. Evo ga! Evo ga tvoj. Ajme, daj mi pezim. Realno nije loš. Šta znači, dobar, gledaj, cure, sir, toga odvaja od ostalih. Da, da. Imam ove tačkice gore, vidiš? Imam ovo sve. Imaš susam. Ja bih dao sebi 5 zvezdice. Šta je ovo? Pa pogledaj ga ostali, šta je ovo? To je kao neka banana sa nekim... Ćemo dati jednu zvezdicu. Ajde, daj mi. Potrudio se, ovdje ima neki tanjir, nešto, ne... Ja ne znam. Neko srce. Šta je umetnik hteo da kaže? Pojma ne. Ali to je umetnost. Nećemo je razumjeti. Okay. Evo ga burger, ali bolji od tvog. Što je bolje, ajde. A fali mu samo ova donja zemljička, tu nije stigao, razumeš? Ali viš kako je lijepo nacrto salatu i ove realno, male rajčice. Realno, moje bolje. Daj ćemo dve zvezdice, ajde, dve zvezdice. Idemo dalje da vidimo. Pobednici, da vidimo. Pobednici. Please da pobedi, please da pobedi, please da pobedi, please. Yes! 13! Ti je pobedio. Dve pobede za redom. Pa kao? Dve pobjede, ljudi, 13 zvezdica sam imao ovdje. 13 zvezdica, sad te vodim. I miš! Miš! Kamerone, crtaj miša. Jao, za... ne znam kako se... Slušaj, ajde nacrtaj onog za kompjuter. Znaš da ćeš se izvajiti od svih ostalih i da će biti smešto? Misliš. I da će svi možda bukvalno nacrtaj ovako jednu linijicu. Ne, ja bih nacrtao miša i miša. Kontaš? Ajde, požuri. Ajde sad, treba mi... Prvo miša za kompjuter, to ti je lakše. Da, znači, ajde. Znači, uzmi belu i ispusti ga da bude sivo. E, okej, okay, kako sad izgleda miš za kompjuter? Znači, nisam pa samo linijica, jedna ovako, kružić ima ovdje linijice, ovako dve, eto ga, to ti je to. To ti je to, nadstavim ovdje linijicu za kabel. Pa ne, s te strane, pa... mislim sam gore. A, jest, da, jest, ja nisam koristio miša, znaš koliko, razumeš? To, ajmo, nacrtaj tu sad miša, tako. Ovako dva klika. To. I točkić. Nema točkić više na miševima, nema to. Ima točkić na miševima. A da, ima, ja sam morao ja. Joj bože, toliko znam. E sad kako da nacrtam onog malog ne miša? Ne, požuri, a što ovo nema ni boju, nema ništa. Ma nema, ovo će se zvati rok. Stvarno ćemo imati rok miš. Što da ne? Dobro. Vi ne zaboravite da nova letnja kolekcija na šopu miš nemamo, ali imamo peškir. Ma dobro. E sad, ja bih nacrtao jednog malog mišića iz... Ajde, požuri! Tom i Jerry, ja fakt. Požuri! A ne znam kako izgleda. Šta je to? Pa ne znam, požuri kamermane. Šta je to? Ovo je... Dobro. Puš! Ovo je puš! Ovo je puš! Ovo je puš! Šta je? Puš nema rep! Šta je? Znaš
da će se ugužiti šta je ovo kamermane. To je kao, miš. Izgleda kao neki mutant krtić ili tako nešto. Čekaj, stani. Da. Stani. Nema šanse da si ovo nacrtao. Nema šanse, ovo je puž. Nije, to je miš. Ljudi, miš recite, koji ide ka mišu. Recite, je li ovo puž ili, ili miš? Stani, moram još da nacrtam sir. Ajde, požuri kameraman, imaš 40 sekundi. Ma stižem ja sve, razumeš, šta će njemu siru ako a da to nacrta. Nije sir te, bra, to jest to nije miš. Kako nije? Ja mislim da jest. Ljudi, aj realno sad, kamerman je mnogo posrećilo prošli put kad je Kita crtao, šta je ovo? Brate, ovo je... To je to. Sir sa rupicama. Evo ima sir sa rupicama, dobro. Eto ga, miš koji ide ka mišu. Jel to to? Da. Okej, okay. Lep miš. Bolje od tvog, očigledno. Ne, nema ništa. Dve, realno dve. Nekako je slabašan. Realno dve. Ajde. Šta? Joj, to izgleda kao... Kao neki cvekla. Joker. Jeste cvekla. Cvekla, onako ima gore ove... Ništa, nećemo oceniti ovog, ne zaslužuje jer probašio temu. Ovo nije miš, brat. Ovo nije miš. Skoro kao ti. Evo tvoj. Evo ga miš. Moj. Rok da miš sa mišem. Ne mogu da i sirom. Ne mogu da šta je lik nacrtao? Znači pobediš. Ako sad pobediš, skačemo bazen na glavu. Ajde. Šta je ovo? Ovo je nacrtao mačku. Šta? Ajoj. Ovo je ješ. Ovo je miš iz Noćne more, ono. Ovo dođe uveče, ono kad spavaš i samo te pojede. Ko ne ostavi like, ovo ćemo doći večeras u kući i to u krevetu. Oh! 5 zvezdice. A što si mu da nemoj. Ne može. Kamerbada, lepo je. Pobedit će me, jeste lepo, pobedit će. Najlepši je, gledaj ovo, što ti tako nisi Miša napisao. A ne znam. I pobednici su, da vidimo. Nisi ni na listi, ha! Kako? Pa nisi, to nije ni jedan tvoj crtež, šta kako. Da vidimo koliko si dobio zvezdica. 7! Kamermane, ubedljivo te pobeđujem sad, uništavam te trenutno. Ajde još jednu. Okej, okay, još jednu. Ja dobijem farmu. Sad ću nacrtati što bržu farmu na svetu. Gle, ovo sad. Nacrtat ću prvo travu zato što, kao što znate, svi na farmi ima trava. Treba ti neka ogranica i obavezno krava i ovca. Misliš? I svinja. Okej, okay, prva stvar koju crtamo je ogranica i onda će biti bele boje. Pa o, kako bele boje drvena ograda? Pa drvena ograda, bele boje. Jo, bože. Što ti nije jasno? A krava je verovatno narandaste boje. Evo, ovo ti je ogranica na farmi. A gde je neka ovca, gde je nešto? Sad ću, čekaj. Daj kravu neku. Čekaj, kamermane, a zašto sam ja uzeo ovo da crtam? Znaš da ovo možda loša ideja? Jer za sve crteže imate 3 minute, ja sad mogu da crtam ovde pola sata da izgleda bolesno lepo, ali za fali to vremena krava. Nema. Čekaj, prvo mi fali jedna ovako štala ovde. Aha, joj bože. Šta joj bože? Ništa, samo kažem. Znači, ovdje imamo vrata od moje džinovske štale. On je nacrtao sve sem krave. I imam vremena za traktor. Jao... Šta? Bože, pa sve je nacrtao sem onoga što treba. Ta ja, nemaš to, ni oblak, ni sunce, ali... Meni je ovo top, meni je ovo top. Da vidimo sad što tebi, će ostati da kažeš. Tebi, ali se činimo što će njima. Šta je ovo? Eto, taj je on je mačku nacrtao, druže, neću, nema ocena. A zato što on voli cica mace, razumeš? Ali to nije farma. Pa dobro, ali nam na cica mace na farmu. Molim? Ja, pa to je sa nekom bumarom ili nekim žoharom. Opet, daću jednu zvezdicu, realno šta je ovo? Ajde, objasni mi kada. Ne znam. Ništa nema, nije ništa nema. Evo ga moj, ako sad ne pobedim, tebro pogledaj kako izgleda dobro. Aj, samo pogledaj kako izgleda dobro. Fali mu oblak, fali mu sunce, Ooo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 
stoji. Nije bolji, te bre, ja imam i traktor i sve. A daj, traktor, šta je bolji? Traktor ti stoji, razumeš, dizel skup. Da vidimo ko će da pobedi, da vidimo ko će da pobedi, da vidimo ko će da pobedi i pobednike. Ne, 13 zvezdica, nisam po... E, pa delimo, delimo prvo mesto. Tu ste. Ona ima 13 i ja imam 13, tako da delimo prvo mesto. Ljudi, treći za redom, drugi sam, jel moguće ovo? I, kamermane, tema ti je... Duh. Nacrtaj duha. Duško. Stavi sve crno odmah. Stavit ćemo sve crno. Ali prvo moraš boje da izabereš, znači ideš na jedan, ajde sad crtaj duha. I sad ćemo da nacrtamo belog duha. A ne, bit će žut. Dobar oblik, dobar Rek, oblik. Pen, dobar, zeznut. Dobar. Okej. Okay. Ovo je sad već nešto. Pa daj oboji ga, nemoj da bude crveno. Čekaj, stani. Prvo da mu nacrtamo ovo. Šta mu fali? Izgleda kao... Šta mu fali? Izgleda kao retardije. Izgleda kao najgluplji zubati duh. On je ovako šunje se, razumeš? Lik nacrta linije i kaže to je strašno. Da, šunje treba se. Treba se nacrtati usta, zube, da curi krv ovako iz njega. Sad sam krenuo da crtam krv, razumeš? Pa debelo ti je previše za krv. Šta je on pojeo? Ja, kod je nosio protezu.
Nije imao kapričozu pre toga. A to šta, to mu je kečap? E, da, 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 to mu je kečap. Čim nisam mu nacrtao ovde okice ovako. Kao poludeli duh iz ludnice, kao da. Da, e, pa takvog sam ja imao u ludnici. Ja se bojim tog duha, znaš? Pa to i jeste poenta, da se bojiš. Ako niste ostavili like, duh će vam večeras ući u spavaću sobu. Imaš 4 sekunde. Evo ga, to je to, pa nema šta. Bože, šta sam ja upravo video? To je to, sad ćeš vidiš, znači, ovo je duh Gojko, evo vidi, gledaš što ovo je. A smešan je, priznaj. Pa evo mu jedna zvezdica za smeš. Dobro, šta je ovo? U ovoj opseda, cheeseburger, je odnosno... Ovo? A gledaj, ima ovako ruke i kao uuuu. Ne, ovo je opseda, opseda sir i zelenu salatu iz cheeseburgera. Pa daj, oceni ga. A je... Evo ga taj! Najjači je, pogledaj, pogledaj kako je dobro. Dobar je. Pa pogledaj kako je dobro. A znam kako je dobro. Mogu sam raditi neku fancy frizuru. Znaš što moram da priznam da je dobro? Pa dobar je. Baš mu ovako još daju ova svetla, daju poseban. Ovaj... Šta je ovo bljuvotina? Neko pljuno? Ne, to je... Žuti duh. Kod nekog cukom, ali... Okej! Okay. Uuu, taj dobar je još. Dobar ima, je. Ima i cvike. Ima i ovo kao, znaš, da leti, vidiš. Ajde, daću mu dve, evo daću. Što samo dve, realno? Pa, zato što nije baš u skladu sa tebe. Ako pobediš kamermana, poludeću. Da vidimo ko je pobednik, da vidimo ko je pobednik. I pobednik je... Sedmi. Samo sedam. E, za malo si bio prvi. I ja sam pobedio! Ja bolje crtam, a vi recite u komentarima da li se slažete. Da li bolje crtam ja ili kamerman, kliknite gore na sledeći video. I ne zaboravite letnja kolekcija sada na Rock Fab Shopu. A namešteno ko Euroviziji. Nije.